tri. Ja glasam za slobu. Dobro. Ja za slobu. Dva. Meni sve jedno. Ajde. Reci samo. Pa je slobu. Tri, tri. Sloba nije bio slobu. Četiri. Znači jedan. Slobo. Za koga glasaš? Miljković. Četiri, četiri. Ne bude omiljena osoba njena, Miljković. Marko Miljković. 6-4. 6-5. Ora sam tada. Ja omiljeni njeni. 7-5. Miljković je već tamo. 8-5. Miljković. Miljković. Marijana. Vršila dužnosti vođe, pošto ne može. Ovdje ne. Mogu da velja dragi. Ma da, treba. Marko, ne može. Ipak nisu već šta to jedan dar. Oni već sve što tamo neko. Ok, Luna za Marka, 10. Isto po vašim. Marko. Neću čutra u... Da se jede tamo. Okej. Marko. Miljković. Što je sarastan? Pa sad ću. Bora sam tada. Samo mora da pobediš, Marko. Divno. Marko. Pa naravno. Ali Boro, bilo ću ti. Boro, zato ti će vlasti već Jackson. Da pa, nas troje, veliki put. Marko, ti ćeš biti... Vršena služnosti vođe, znaš koje su ti obaveze, znate pravila izolacije, nemojte kršiti pravila.